odlazimo do jednog izložbenog prostora u kome je, mislim, sinoć otvorena jedna izložba koja je upravo posvećena prestonici, odnosno Beogradu, lepše kada to kažemo. Autor je tu večera sa nama. Da, evo, ja sam pitam čovjeka koga poznajem dugi niz godina, ali to je nekako baš beogradski, ali da, Boro? Da, pa to je neki nadimak koji... Da, više nisam znala to Blagoja. I ovaj baš producentkinja ovaj emisiji mi kaže, pa Blagoja, kažem, koji Blagoja, čovječe, Bore mi dolazi? Borislav Pešić, Blagoja, fotograf, to ipak već dobro znamo. Dobroveče. Hvala ti što si večeras tu. I evo, u nedelju je bilo otvaranje, mi sad to ponedjeljkom ne ide emisija. I evo već prvog dana kada smo u prilici da ovoj izložbi razgovaramo. Ja sam nekako stavila u fokus Beograd. Sad, mislim, ovde je beogradska blues scena, ali Beograd je takođe uticao na ove umetnike čije smo portrete imali priliku da vidimo. Da, što i jeste, svakako to su sve beogradski, to su sve, da kažem, sve ljudi iz Beograda i to je bio povod zato što je 30 godina beogradskog bluza, 81. godine, zahvaljujući našim divnom kolegi koji je sad tu gore iznad Vučku. A Vučko radi sad. Da, Vučko radi, tako da sve zahvaljujući njemu tako i počelo. I onda nekako samo od sebe mi se nametnulo to, pošto sam ja dugo u toj čitavoj priči druženja, muzike i toga, da prosto zabeležim te neke drage ljude, to su većinom i meni prijatelji, da kažem privatno. I onda smo, ja sam organizovao tako neka snimanja, napravio sam te neke studijske portrete i provukao sam nekih 44 čoveka, odnosno portreta kroz to, s tim što tu fali jedno 6-7 ljudi, koji neki koji nisu ovde, neki su trudni, Ana Popović je trudna, što je super. A, znači, izruda divno, lepa vest. Tako da ja sam što htio da slikam, ona je rekla, jao, nemoj sad, molim te već kako to i tako dalje. Tako da je ostalo za neki drugi krug, ja imam neki plan da to preraste, možda neku knjigu ili nešto, pa ćemo da dopunimo i tako, za sada 44 čoveka. Da, znaš što mi je jako drago, zato što evo sad sa Ivanom Grlićem koji se posvetio nekako džezerima u većoj meri, ali mi je zanimljivo zato što nekako mi smo sad tu, ta generacija i nekako imamo odnos prema tim ljudima, prosto, znaš što, mi imamo taj problem ovde uvek kontinuiteta i zaboravljanja nekih važnih ljudi koji su naši savremenici, koji još uvek žive, egzistiraju i stvaraju stvari, ili ljudi kojih, nažalost, više nema, to tek zaboravimo očas posla. Tako da mi je drago da ipak mi, nekako ta generacija, imamo tu kulturu i sećanja i poštovanja na ljude koji su napravili neke važne stvari u različitim oblastima. To je negde i bila ideja, u stvari, da to ostane zabeleženo. Zato sam i uradio tu studijsku varijantu, jer nekakvih slika sa koncerata ima puno i mojih. Ja sam malo u zadnje vreme lenj, pa me mrzi da nosim aparat, pa i tako dalje, i malo klubovi lošije svetlo i tako dalje. Ali u svakom slučaju, želao sam baš da ih zabeležim sa njihovim instrumentima u nekakvoj malo, ajde da kažemo, svečanijoj varijanti. Nije to svečanije varijante, nego prosto nije svakodnevna, nego malo, eto tako. A kakva su ti bile iskustva? To prosto što su oni ljudi scene, to ne mora ništa da znači. Naravno da se moj dragi prijatelj Bojan Ivković odlično snašao, zato što on zna da se igra i njemu je čitav život igra, ma koliko divno sve svirao i profesionalno i vežbao svoj instrument, ali prosto voli da se igra. A ponekad ljudi koji su ljudi scene, kada stanu ispred fotoaparata, mislim, ja sam prva u toj kategoriji. Dobro, sad, sorry. Oni imaju taj moment da se malo kriju, po znacima navoda, iza instrumenta. I druga je stvar, kada oni izvode nešto, onda su nekako sigurni
i tako dalje, bila je činjenica, ne mogu sad kažem da li je 50-50%, ali je bila varijanta da su bili malo stisnuti, pa ja kažem, dobro je, to sam ja, vaš onaj prijatelj, samo me ne vidite sad od svetla, jeste vi na svetlu, ja sam iza, i tako, tako, ali sve je prošlo. A šta je sve potrebno, to kad kažeš zaista, osim toga, ja sam vaš prijatelj, pa sam tu iza, molim, bude 16 puta moj prijatelj, mislim, neko iz najbliže mog okruženja, prosto aparat, fotoaparat može da napravi, nekako da napravi tu jednu vrstu distance. Šta je potrebno, na koji način ti prosto otvaraš ove ljude? Ja sam dosta radio, moram priznati da sam dosta radio nekakvih gulišovih devojaka, kako god se to zvalo, znači aktova, da budem ozbiljan, da ne kažem. Tako da tu se negde valjda gradi taj odnos, ja to tako doživljavam kao nekakav odnos nekog poverenja, jer ako je tako isto i ovde, vrlo je slično. Znači, ja se nekog stavim ispred sebe i ako se znamo i ako se ne znamo, krene neka priča, ja kažem šta meni treba, on kaže ja to ne bi ili bi, šta god to bilo, i mi tu negde nađemo nekakav kompromis i tu se desi sve. I naravno, meni je, kao i uvek za gomilu stvari koje sam radio, najvažnije je da model bude kakav god model bio, da li to bio muško, ženski, obučen, svučen, nije bitno, plav, crn, bitno je samo da bude zadovoljan time i da meni veruje da ću ja njega predstaviti na boljem svetlu. A kad se dogodio taj trenutak da su umetnici, da su bluzeri imali priliku da se sretnu nekako sa svojim, je li to već nekako napred, pre same postavke izložbe, su oni videli svoje fotografije pa ti rekli jesu li zadovoljni? Gledali su toku rada, ja sam dopustio, iskreno, pošto sve se dešavalo u klubu Vox i tamo sam organizovao snimanje, pošto mi tamo bilo najlakše malo šans, to je njihovo okruženje, ja sam tu postavio studio neki improvizor, radio sam iz jednog 5-6 puta, tako da su oni dolazili i gledali su međusobno neke slike. Ja sam u stvari radio sa 3-4 najbliža prijatelja prvo snimanje, jer sam znao šta mogu da dobijem od njih i onda sam posle to pokazivao i otvarao ljude na način da im kažem, ej ljudi, ovo nije svakodnevna slika, želim vas sa vašim instrumentom, znači neka vrsta intimne priče ostaće vama. Ja sam naravno to sve radio faktički zbog njih, opet po znacima navoda. Te sve slike su njima date i tako dalje, dobit će naravno i printeve, dobili su fajlove, šta god im treba za promociju mogu da koriste, to je bez problema. To je i bila ideja toga. Razgovarajući ovde, kada smo i najavljivali, pričali uopšte o godišnjici, čitavoj godine, ovde se obeležava 30 godina bluz muzičke scene, ono što se prepoznaje strašno kod bluzera, možda najviše kada govorimo o muzičarima, je upravo ta neka vrsta entuzijazma i ta vrsta zajedništva, nekako nesurevnjivosti, nesujete, generalno kada govorimo o svim bluz događajima i zapravo te neke bluz zajednice, možemo je nazvati i bluz porodicom kada su ovi prostori u pitanju. Pa dobro, jeste, drži se ljudi zajedno, ali to se nekako, poprilično se ta priča izmešala u zadnjih tih 30 godina. Bilo je mnogo bendova koji su radili, koji su nestali, koji dan danas rade, onda su se mešali međusobno u smislu razmene nekakvih muzičara i sad malo ti ovamo i da namo. Tako da ja sam sve to, ja nisam sve ispratio od početka, jer ja sam 81. imao malo godina, ali ja recimo mogu da kažem da sigurno pa zadnjih 20 pratim tu celu priču i da znam ljude i onda oni su valjda zato ostali nekako dobri međusobno i dan danas gomila njih svira u nekoliko bendove. Sad to je neka druga priča, to je malo problem klubova, bendova, ko je tu lenj, da li su lenji klubovi ili su bendovi. Meni je na neki način... A možda klubovi više, mislim. Na neki način mi je malo, a sad da ne budem, kako se kaže, neprijatno, ali malo mi je žao te priče bluza, zato sam i želeo od ovoga da napravim nešto. Jer šta je ideja? Ideja je da se izložba, da stoji neko vreme u Dobrili, bit će jedno mesec, mesec i po dana, jer Dobrila je ipak klub gde nije osnovni bluz, to nije osnovni bluz klub, znači Mića i Vuk, divni ljudi koji uvek prepoznaju negde moju priču. S njima sam dogovorio da to stoji jedno mesec i po dana i da napravimo da nedelja bude nekakav bluz dan, da se to malo pokrene tamo, da neki novi ljudi, neki novi klinci slušaju bluz, vide, možda im se ne svidi, pa kažu nećemo ovaj smor, idemo dalje i tako dalje. Ali to je ideja. I onda posle toga ta izložba se seli u Vox kod Bude, jer ja to želim da poklonim Budi, zato što to ostaje tamo, tamo ti ljudi sviraju i to je najlogičnije. I tamo je pravo mesto nekako, da ideja da malo napravim tu nekakvu promociju, jer to je malo, spalo je, što kažu, sa margine, otišlo je iza margine ta priča bluza malo i onda su, opet kažem, da li su klubovi, da li su bendovi, da li je publika, ne znam, i ne ulazim, ja nisam sociolog, niti se time bavim, ali realno je takva priča da bih voleo da se to malo digne, da se to promoviše, da se vidi da to postoji, jer dolaze neke nove generacije, sigurno vole bluz, sigurno će zavoleti ili neće i tako dalje, to je ideja. Da, baza za mnogo onoga što se prosto dešava u muzici upravo jeste u bluzu, pa možda da bismo generalno muziku razumeli na pravi način. Džezeri malo više paze na to. Vode računa. Oni vode računa i to nekako drže. A bluzeri su malo to pustili, pa kao i nema veze, svira se u duksu, svira se u majici. Ne, svira se, ipak je to
mislim, uz dužno poštovanje kako god želi koja se obuče, ne želim ja, nego hoću da kažem da nekako malo pažnje treba posvetiti svemu i da će to onda nekako da zainteresuje neke nove generacije, neke klince. I... Da, prosto mora uvijek da se pronađe neki novi način komunikacije da. Sa nekom novom generacijom, pogotovo sada kad se toliko ubrzalo vreme i tek će se ubrzati da, da mislim, prosto... Da, prosto sve je sad internet ljudi, ali ja i dalje sam, mi smo neka generacija, pa još uvijek volim da odem na svirku i malo kad dođem kući, pa vam smrdim na duvan, ali... O, dobro, to je normalno, to se valjda podrazumeva, mislim, to da. Je to iskustvo da. Svirke, ali opet sve druge strane što je rekla i Ceca sada vezano za te neke male, da. Intimne pa, koncerte jednog novog iskustva i uvijek nikada ne znaš na koji način da. Će se prosto iznenaditi, a to je pogotovo od bluzera kao i od džezera, to može da pa, se očekuje. I, jer tu nemamo kao standard, to je prosto stvar atmosfere kako će to veće izgledati i svako pa, jeste, može da ja moram da priznam da ja negde u mojim godinama ja više volim intimnije, manje prostore. Jer ja sam po klinac, išao sam puno i na koncerte, ja imam skakanje i to i polivali su me i pivom i nema šta se nije dešavalo, što smo svi prošli. Ja sad priznajem da nije, ja sam rađe za neku klubsku varijantu, koja je dobra u Beogradu, ima klubova. U krugu prijatelja, da. Ima klubova, radi se nešto, samo treba malo da se to fokusira. Zato i hoću, zato želim da priču proširim. Baš sa Vučkom sam sinoć, dok smo montirali prilog, priču sam, da probamo da proširimo, da doslikamo ljude koji fale, u smislu fale nisu slikani, i da to napravimo možda nekakvu knjigu sa nekakvom pričicom. Monografije? Pa da, to nije nešto komercijalno, ali ni želim. Ovo od starta nije bilo komercijalno. Ali divno. Ovo je od starta moj... Takve knjige se nekako prijateljima poklanje. Bukvalno moj poklon. Našim hvala ljudima koji su pomogli stvarno. Ko ti je pomogao da bi ovo sve? Pomogao mi je Jameson, oni su ljudi, ja ne znam kako se zove firma, izvinjam se, nije da ne znam kako se zove, znam, ali da se... upoznali smo tu ekipu, oni zaista nekako prepoznaju. Oni uvek imaju... Da, super im je bio ovaj filmski festival gde je nekako tim kratkim formama i jednom drugačijem načinu i pristupu kinematografiji, u kratkoj formi sve trebalo da se ispriča. Da, to je bilo baš i kod mene. Da, Jameson. Da, Air France, super ti ekipa, što? Ja stvarno ljude nisam upoznao, ali Vuk i Mića, to je ekipa što se tiče Informira i Dobrile, i ja s njima dugo sarađujem i oni stvarno prepoznaju uvek tu neku moju priču. Ja sam njima beskreno sam im zahvalan. Da. Air France je zaslužen što uvek negde letim, idem. I super. By the way, to mogu da najavim da izvoli. U narednih jedno 15-20 dana, vidjet ćemo, javit ću ti na vreme, bit će Buenos Aires. Ono što radim već dve godine sa Mićom, bio je Pariz u kvadratu, Beograd u kvadratu. Sad smo slikali do Buenos Aires. Da, sad je Buenos Aires u kvadratu. Ne brinem se ja za... Tako da, bit će za jedno 20 dana samo da dotiram opet isti onaj veliki format. Ono, mislim, bit će korektno. Ništa, onda stavljamo ovde zarez. Mića je insistirao da budu četiri kao strane, kvadrat. Ja sam rekao, dobro, poštujem, tako da ne znam gde idem dalje, gde putujem, ali... Ajde, vidjet ćemo. Veliki pozdrav i za Miću i zaista za čoveka koji zna na pravi način, kada kažemo hedonizam, prosto da to ne bude nikakva bahata stvar, da, nego zaista uživanje u životu sa pravom merom. Mi ga zovemo mali Mića, ali veliki Mića. On je veliki Mića. Hvala ti puno što si večeras bio ovde i pretpostavljam da sad u narednim danima, prosto i kada se dođe u Dobrilu, da se ono popije piće ili da se dobro provede, da ova izložba je doživjela tu svoju prvu postavku upravo tamo, tako da ćemo se sa ovim junacima naše blues scene družiti u narednom periodu, a kasnije u Vokusu. Hvala ti, Bore, što si bio tu.